Buhari je zabilježio u svome sahihu, rahimahullahu ta'ala, da je Ibn Omer jednoga dana tavafio u Kabe. Pa mu je prišao jedan čovjek, jeli, to je sad prilika tako da iskoristi Ibn Omer tavafi, da ga upita. Kaže, jesi li šta čuo od poslanika za osrame u vezi sa šaptavanjem? Kaže, jes. Kaže, čuo sam ga, kaže da je rekao, uzvišeni Allah će, kaže, na svoga roba na sudnjem danu, kaže, približiti k sebi. Kaže, tako da će njegova sjena pasti na njega, roba. Pa će mu kazati, ili zastor, koprna. Pa će ga upitati, robe moj, kaže, jesi li toga dana učinio taj i taj grijeh? Jesam, gospodar. Jesi li toga dana učinio taj i taj grijeh? Jesam. Jesi li toga dana učinio taj? Jesam, gospodar. Kaže, vidi, kaže, ja sam te, kaže, na dunjalu, kaže, sakrio da to niko ne zna i kaže, danas to oprašta. Približio. Znači, nije rečeno pred svijetom, pred dunjalukom, Muhammede, toga si dana učinio to i to i to i oprošteno ti je. Ali to na neki način za njega šta? Sramotao tako. Pa je ovo je nama tako lekcija ders u ome hadisu. Kažeš, vidi, mujo je uradio meni to, to, to i to. A prije toga mi je uradio, kad ti kažem, sjedi prije što ti kažem šta mi je uradio. Ali to ja mu opraštam. Ne, oprosti da njemu, oprosti njemu i pređi preko toga i dalje. To je oprost. Pa će uzvišeni Allah oprostiti svome robu.